Srpska košarka priča. Dobar dan i dobrodošli u novo izdanje Floatcasta, odnosno prvo u novom studiju. Sa mnom je tu danas Mirko, neka prilagođena stara ekipa koju svi dobro pamtite. Euroliga je već uveliko počela, ABA liga je počela, a mi smo tu da uvedemo novu sezonu zajedno sa vama. Htio bih da se zahvalim prvo našim partnerima iz Vivat Beta, uz čiji promo kod 1ZA1 možemo da se registrujemo na njihovom sajtu i da dobijemo 1000 dinara free beta na depozit od 1000 dinara. Također da se zahvalimo i Community Mediji, Tamari, Filipu i Miroslavu što su nam omogućili ovaj studio, pozvali nas da sarađujemo. Sledi duplo kolo Evrolige. Partizan gostuje u Španiji, igra prvo protiv Reala, posle protiv... Tradicionalna dupla nedelja u Španiji. Da, vrlo uspešno kao i uvek. Nema šta. Kakvi su tvoje predikcije, Đele, šta možemo da čekamo u sledećem vikendu? Pa, znaš kako, Partizan se pokazao u jednom svetlu protiv Dubaija, u potpuno drugom svetlu protiv ekipe Milana. Totalno drugi pristup, totalno druga agresivnost i mislim da je to ono što se očekuje u stvari od njih. Agresivna odbrana, dobar napad i od pojedinih igrača odlučnost. Konkretno razradit ćemo malo postoje, ali Sterling Brown. Da. Pričat ćemo malo više i o njemu. Duplo kolo u Španiji kao duplo kolo uvek teško i uvek si zadovoljan ako dobiješ jedan meč. Ono što po meni ne ide na ruku Partizanu je što je prvi meč sa Real Madridom. Mnogo je lakše da je drugi meč Partizan gostuje Baskoni, je li tako? Da, Baskoni. Mnogo je lakše da je Partizan imao Baskoniju za prvi meč. Za taj meč se pripremiš, daš sve od sebe, iskidaš se, ako ga dobiješ možeš da ideš u neku ruku rasterećeno protiv Reala. Jer realno ne ideš sa nekim ogromnim očekivanjima i pored toga što mi kažemo da svaki meč znači i da sve treba da se dobije, imaš utakmice u kojima ćeš manje da daš napora nego neke druge, kako bi se sačuvao. Tako je, ali Zvezdu čeka, mislim, polovično neko duplo kolo, niti teško, niti lako igraju protiv Žalgirisa i protiv Reala, ali sad pitanje je u kakvom su oni stanju da igraju protiv Žalgirisa, Žalgiris koji je dobro krenuo sa 2-0, ali tako, Đele? A tako je. Žalgiris ozbiljna ekipa, sa ozbiljnim trenerom, također Real u novom sastavu, mislim, također ozbiljna ekipa, nema tu šta manje to nego što je bilo prošle godine, ipak i dalje to vrlo ozbiljno sa Maledonom, kao novim nekim predvodnikom, da kažem. Da, to se očekuje, da. Još uvijek čeka, mislim da su ljudi malo olako shvatili Real, koliko god to bio loš meč protiv Virtusa i taj poraz, to je i dalje Real. Kako ne? Tako da, Real. Tu nema neke pretjerane diskusije, da li je to lakša utakmica ili teža, to je uvijek teža utakmica i vjerojatno u 3-4 najteže koje možeš da imaš u Euroligi, bez obzira da li Hapoel bio u boljoj formi recimo ili Fenerbahče. No, naravno, nema tu što. Očekuj se, eto, u trenutku kad mi snimamo još uvijek je trener Janis Sferopoulos i ne znam se još kakva će situacija oko toga da bude, ali neke predikcije pričaju da je Saša Obradović već novi trener Crvene zvezde. Tako je, već uveliko se priča. Da. Sad, kao šok terapija može da bude pozitivno kao i uvek. Nov trener, nova energija, ipak je Saša Obradović neko to je ipak drugi čovek za razliku od prethodnog perioda kad je bio tu. Ipak nosi iskustvo neko iz Monaka, odlazak na Final Four, rad sa baš ozbiljnim igračima kao što je Mike James. Možda bi to doprinelo, na primjer, ne znam, u slučaju neke saradnje sa Devonte Grahamom koji je isto velika zvezda i koji će da bude sigurno ovdje velika zvezda. Ima šta? Znaš kako, ja gledam s jedne strane da Zvezda tu dobija autoritet u slačionici, jer on je uspeo, bilo je tih frka s Mike Jamesom, to svaki trener koji ga je trenirao je preživao s njim, nema tu šta, s njim moraš da imaš frke. Ali čovjek je uspeo da održi rezultati i održi slačionicu u jednom trenutku sa 4 vrhunska beka u Monaku, dok je bio i Lloyd, dok je bio i uz Okoba, uz Mike Jamesa, treba balansirati tu slačionicu, a da opet ti održavaš u jednom trenutku Mirotića, u jednom trenutku Bacona,
Alfa Diolo je tu bio koji sigurno porasli su mu apetiti. No, Jaron Blossom game. Jalen Wilson game. Donta Hall. Pa imao ti, Junas je došao iz NBA kao neko veliko ime. Sa ogromnom platom u početku. Mislim da je čak Motionas za prvi ugovor primao čak skoro 2 miliona. A da, nema to Što su jaka imena i zaista treba održati tu slačionicu. Prvo da se sve ne raspadne nakon 3 poraza. No tako je. Previše je tu egoista. A kad pričamo sad o toj situaciji da je Saša Obradović potencijalno nasleđuje Sferopulosa, uz novu energiju, novo sve, možda može i da ode 2-0 u duplom kolu. Ja to ne bih isključio. Da, uz sav pritisak domaćeg terena, uz navijače, što da ne. Može da bude 0-2, može da bude 2-0. Pazi, Saša zna da dolazi. Ma kako ne. Da. I možda od svih opcija, ok, mi možemo da pričamo sada što se priča među navijačima, Ćavi Paskval, onaj koliko je to realno u ovom trenutku. Pitanje. Koliko je realno da će neko da dođe na ispovređivanu ekipu gde su ti 3-4 bitne igrača van tima sigurno 2-3 meseca. Ne znaš koliko pojačanje još može da dovedeš, koliko je budžet slobodan. Pitanje je Đolo da li bi Paskval hteo da nasleđuje ekipu koju neko drugi se selektiraju sve i kao veliki trener. I to je bio i slučaj prošli put, jedini koji je hteo da prihvati klupu bio je Sferopulos. Da. Bilo isto se protezalo ime Paskvalovo, Trinkieri, Jasikevičius u tom trenutku, to je bilo nerealno, totalno eto. Da li Saša Obradović je novi trener, ne znam. S jedne strane bi voleo. Znaš što je interesantno, kako je večito ta priča o Ćavi Paskvalu. Kome god treba trener, Partizan, Zvezda, prvo ime Ćavi Paskval. On je uvijek na tržištu. Još jedno ime koje sam pročitao je Lukić. Ja ne znam gde je on trenutno, jer on još u Rusiji, mislim da jeste. Baš nisam. I mene bi zaista iznenadilo, mislim ne očekujem to totalno, ali ako se desi to će biti pravi šok, jer nije to potez koji povlači sad. Ne, ja mislim da je Saša Obradović jedino pravo rešenje. Dobro, da pređemo malo na Partizan. Pričali smo o Sterling Brownu na početku i njegove 2 slike u prvoj i drugoj utakmici, on je meni nekako najveći utisak svega. Pa da, niti smrdi, niti miriše. Kao da se ponavlja prošla sezona, ona njegova neodlučnost, ona njegovo preskakanje šuteva. Pa bilo je tako u prvoj utakmici, nema šta i mislim generalno i on bio jedan od najvećih krivaca Partizanovog debakla u Dubaju, a posle smo imali situaciju gde se on nosi kao pravi lider tima, pun sebe, pun samopouzdanja. Jer da skrenemo na pažnju na prvu utakmicu, ono je katastrofa. Ono bi ja bolje odigrao, mislim koji sam jedna velika košarkaška na ne znam lica. Da ono, ne znam, ali u sve to Sterling Brown je jedan od najboljih igrača Partizana i to bez premca. Ne, meni je samo činjenica da je on 20 minuta probao šuta, možda je posle završio sa 2 šuta na kraju. Da, to su bila neka iznuđena šuta preko ruke, što katastrofa. Sama ta činjenica da, eto, pokazao se prošle sezone kakav je on šuter u stvari i koliko on može i sa brojkama koji je završio 50, 40, 90 prošle sezone. Kako ne, ali dobro, ipak izlaziš ti iz priprema i sve, prva utakmica je meni najveći problem bio taj manjak energije. Pa baš to. Mislim da je to i produkt svega toga, manjak energije i onda nemaš ni želju za šuter. Bila su i ona putovanja, Australija, Dubaj, sve ipak, i jet lag, mnogo to ima utisak. Frank Ntilikina. Frank Ntilikina, vrat. Eto, mislim, Partizan je još na tržištu, traži 2 igrača, centra i playmakera. Izgleda ne. Obradović je danas rekao, dao je izjavu da Partizan ne traži playmakera nego samo visokog igrača. Da ne zna gde se provlače te priče i ko to piše, samo da se dovodi visoki igrač. Pa dobro, znaš, ti kad pogledaš tebi negdje imaš i pleve preko 2 metra pa može da igra 1 i 5. U tu i svič odbrana. Ja sam vidio da Pukuševski dosta prevodi loptu. Da, pa to je ta nova filozofija, brate. Mislim, ništa lično, ali tako neke stvari, ono... Da, ja ne znam da li jedan prelazni period može da prođe kako treba, gde se sve završi sa pojačanjima. Lepo ja kažem da je selekcija nedovršena. Znate vi kako tržište, ko plasira te priče, pa ne odakle nama te pare. Ja ne znam ko je taj dečko. Onaj mali Mika, kako se zove, Moreno. Šta misliš o debi Miki Morena?
Vidi se da ima talenta, ali treba da se radi dosta. No, možda i previše bezobrazan. Možda i previše bezobrazno. Si dao pogled posle blokade. Ide kontra, on se okreće, ne okreće se kao kontra, ne trči kontra, nego se okreće iza koša i onda kao ovako. A to je to, to su te nove fore. Ali ja to volim. No, volim i ja, ali mnogo je rano za to, možda preambiciozno Đokice, ne znam. Ali ima. Zaista njegove fizičke predispozicije i sve što on donosi i može kroz recimo godinu dana, ja mislim da on može sljedeće sezone da bude Partizanov koristan igrač u rotaciji i u Euroligi. Ma može, nema šta, on ima i talent, ima energiju, to nije sporno ništa. Baš to. Tako da je to imao iskustvo. Mislim, pre svega defanzivno. Ma kako ne, pa i defanzivno i ofanzivno. Drugo, ako ništa drugo, u Finskoj je sarađivo sa Markkanenom, imao je od koga da uči, sad ovdje ima od koga da uči. Taj njegov bezobrazluk je dobar, jer to njega može da podigne malo više. Prisjetio si me jedne stvari, čitao sam intervju Murinena za poziciju i sad mi se povezalo zašto Partizan traži niskog igrača. Što? Murinen je dok nije došao do te kao seniorske košarke, dok je bio u Finskoj i sve to, igrao playmakera. I kaže da je konkurencija bila užasna. Da te ne čuje jedan čovjek. Znaš, male su šanse da vidimo to, brate. Ironično, naravno. Velike su šanse da je. Super je. Biće to super, ne znam. Što se tiče Zvezde, kako ti se čini njihova igra? Ne znam, ja sam htio da se nadovežem prvo za pokušajskog i prevođenje lopte. Ja mislim da je meni prvi u sećanju Dejan Davidovac iz tog nekog perioda Radonjića tamo negde, kad je tek počinjao, da je prvi taj neki igrač na 4-5 koji se dizao i na 5, da je prenosio loptu redovno. A da, bio je on, bio je one prve godine u Euroligi Partizanove kad se vratio Papa Petru, prvih 4-5 kola, ali to je bilo baš neuspešno i onda se od toga odustalo. Ali pitanje je da li će da opstane to i sa Pokuševskim, s obzirom da ja mislim sad da uzmemo statistiku. Ako je 10 puta prenosio, da li je jednom prešao tu loptu. Tako da, pitanje. Da pređemo na Zvezdu, tako? Tako je. Zvezda ima, neko je rekao već da imaju sreću što imaju prvih 7 mečeva 5 kod kuće. Ja mislim da je to nesreća za Zvezdu u ovom trenutku i poistovetio bih to sa Partizanovom prošlom sezonom, kad je Partizan otvorio 2-8, a odigrao tipa od tih 10-7 utakmica kući, 6. Držati za reč. Kad si u lošoj seriji, kad ti je pola tima povređeno, sve je dobro osim da igraš kod kuće. Jer tad prosipaš dragocene pobjede. Zato ja kažem da je njih možda uspješno duplo kolo vraća nazad. Da, uspješno duplo kolo ih vraća nazad, ali to je ako uspješ da ostariš 2 pobjede kod kuće. Ali tebi je pobjeda protiv Žalgirisa u Beogradu imperativ. Znači, ako planiraš da ciljaš nešto više. Ja sad ti kažem i onda poslije na energiju izvučiš i drugu pobjedu u kući. Protiv Reala, mislim, Zvezdi to nije strano. I sa lošim ekipama ih je dobijalo. Ali je problem ako doživiš poraz. Od Reala nije, od Žalgirisa jeste. O Žalgirisu pričam, da. Prosto, Kuzma je prethodne sezone pričao kad smo radili sa njim podcast, da ako ciljaš da budeš 10, treba da pobediš samo one iza sebe. Pa tako je. U suštini, to ti je već dovoljan broj pobjeda da bi ušao dalje. Mislim, to je lako u teoriji pričati. A jeste, ali sad mi posle ova prva 3 kola ne možemo da znamo kakav će Žalgiris ili kakav bilo koje poređenje, a drugo, Žalgiris već godinama standardno startuje dobro i bude u vrhu tabele, onda se posle raspadnu, a generalno pričamo o tome da je Zvezda imala problem kući sa Žalgirisom. I u gostima. Na strani. Ono, prošle godine njih je možda direktno plasmanu u play-in, u play-off u stvari koštalo poraz kući od Žalgirisa. I u gostima danas. Pa da, ali ovo je bilo pred kraj sezone. Da. I to je bilo već u trenutku kad je Lonnie Walker otišao iz te ekipe. Mada da li je on sad uticao pozitivno ili negativno, mi to ne znamo. Jer činjenice su da kad je Walker došao u tu ekipu, on igra dobro, ali ekipa igrala užasno. Tako da, ne znam, nezgodno je, ali opet može da bude i gore. Ta prva pobjeda njih može da vrati nazad.
Ne, Zvezda zaista mora da uđe u ovaj meč. Sad je pitanje, Moneke je bio povređen za ABA ligu, vidjet ćemo kako će izgledati sad u utakmici protiv Fenerbahče. protiv Fenerbahče. Da. Bez zaboravljanja koji igra s kim, pomešala su mi se sva kola totalno. Da. A on je mnogo bitan, ali sad trenutno u Zvezdi je veliki problem, što je ono što ja vidim da uloge nisu raspoređene. Znači to. Uloga Ođela je meni nije jasna, uloga, pa i Moneke do sad nije nešto se istakao toliko prvi plan koliko bi možda trebalo. Do sad jedino što se nameće to je da je Jordan Nwora najbolji igrač Zvezde u ovom trenutku. To je nešto o čemu smo mi pričali o čemu smo mi pričali ranije, jer on je bio u jednom trenutku želje Partizana prošle godine, mi smo oberučke, ja mislim, bili za to. Absolutno. Ipak je to veliko i NBA ime za naše uslove. I jednostavno trebalo mu je vreme da klikne. Očigledno da je to sad kliknulo. Da, i veoma brzo. Pa vrlo brzo, I pa nema mislim da njemu prije ta energija. Da. Sve. Mislim da se ponavlja ono da NBA igrači u drugoj sezoni su mnogo bolji nego u prvoj. A Nwora nije imao lošu prvu sezonu. A nije imalo se mnogo više očekivalo od njega. Jeste, ali mislim da je to produkt malo i što Efes nije, jeste na kraju, ali Efes nije dobro počeo. Vidiš koji kik se napravio s Kaminskim. Njemu čoveku je samo trebala druga sezona. I ništa drugo. Pa dobro, vidjeli smo na slučaju PJ Doziera. Daleko bilo. Okej. Bilo ne ponovilo se. Bio je loš u Partizanu, ali to je zato što ja mislim da je gledan potpuno pogrešno, jer on ne može da bude lider ekipe. On u ovoj ulozi u kojoj je Efesu je idealan. Da igra 15 minuta, ako mu ide igra koji minut više da zameni nekog kome ne ide, to je njegova uloga, to je on igrač i to je on ceo život. Pa dobro, ne znam, ja nisam njegov ljubitelj. Možda bolje nisam ni kompetentan da komentarišem to, tako da nisam zadovoljan njime, njegova karijera me pretarano ne zanima, pravo da ti kažem. Ali to je to, kad pričamo o Nwori, ipak po mom mišljenju to je ozbiljan igrač i ja mislim da će on tek eksplodira, ovo je samo početak njegov. Koje su tvoje predikcije za ove Zvezdine utakmice? Mislim da će Zvezda da otvori sa 2 poraza duplo kolo. I iskreno, situacija je loša. Mislim, loša, baš loša. A Žalgiris ima klasičnu onu maniju početka sezone gde oni otvore sa 7-8 pobjeda u prvih 10 mečeva. I sa Gossom i Franciskom, Wrightom i svim domaćim igračima u formi, mislim da su oni teško zaustavljivi u areni sa ovom energijom Zvezde i ovom ekipom Zvezde. No dobro, da, i Francisco i Goss su pokazali da znaju na gostujućem terenu da igraju u areni. Gledaj kako Wright igra sam. Ne znam, po mom mišljenju nekom iskrenom, ja mislim da je logično da Zvezdin skoro u duplom kolu bude 1-1. Mislim da će da dobiju Žalgiris, ali da će da izgube od Reala. I to ja mislim da će to bude najizazna utakmica. Tako da pravac na Vivat Bet, najbolje kvote, učestvujte zajedno sa nama. Da. Što se tiče Partizana, koje su tvoje prognoze? Pa u najboljem slučaju 1-1. To je ja mislim. Ja protiv Reala ne gajim neke nade, zato što tradicionalno tamo kao nešto se držimo prvu četvrtinu, igramo neki koš više, onda preokrenu oni, onda se mi vratimo pred kraj i to tako bude na kraju. 20. Pa nije, bude 20 pa spustimo na 12, da. Da. Jer obično domaći igrači budu dobri. Da. To je to uvek. Evo ga, probudio se, brate, vidi ga. Kad se sjetim Danila Andjušića. Arijan Lakić u plusu. Granica 1,5. Arijan Lakić, naš brat. Pozdrav za brata. Da. Što tiče Baskonije? Prvo utakmica. Baskonija, da. Da, Baskonija. Krenuo sam za Real još da završim, da. Za domaći igrače, ja ne mogu da zaboravim utakmicu Danila Andjušića, to je možda njegov najbolji meč u Euroligi kad je odigrao. 40-32 rezultat u prvoj četvrtini. Da. To je bilo 21-22. Mislim da je ta prva sezona. Da. Tad se igralo, mislim, svetsko prvenstvo, tad je Srbija igrala s Brazilom. Taj isti dan je bilo u isto vreme jedno drugo. Moguće, mi smo ozbiljno otvorili tu utakmicu, onda su nas oni već u drugoj četvrtini slomili bili. Baskonija. Da, Baskonija. Nekako
Mislim da je konačno vreme. Znaš, dosta Vreme. je izmicala pobjeda u Bues Areni. Svaki put. Dragi gledalci, vreme. Vreme je. Vreme jeste vreme. Mislim da Baskonia više nema taj kvalitet da isparira. Nema, ali vidiš ti kako su oni otvorili. Oni su ozbiljno krenuli. Jesu. Ali pitanje je koliko to može njih drži. Ali uvek Pitanje je koliko Trent Forrest može da ponovi onakve dve partije koje spore dva naravno, ali kola. opet oni imaju tvrdo domaći teren i to je uvek nezgodno da se igra s njim. Uvek galama, publika, defense. Ono što Partizan treba da plaši je Marcus Howard, ali ne samo on. Oni su doveli Marquis Novella, koji je bukvalno Howard drugi. I po visini, i po građi, i po svemu. Pravo da ti kažem, nemam pojma. Sad te pripremam. Dobro. Nauči ti mene nešto. Tako da mislim da jedino što njih može da izvuče je ludilo šut. Vidjet ćemo kako je stanje sa Sedekerskisom, jer i on ima neke povrede. Partizan je poznata ekipa koja brani dobro šut za 3 poena. I nikad nema problem sa tim, tako da ne znam čemu te tvoje... Kad je Partizan neko otvorio recimo 6 od 6? Nikad. Na primjer, otprilike predikcija naša, šut za 3 poena Baskonije 19 od 31. Će to, 17 od 29. Dobro. Ne preteruješ. Dobro, neću, ali Howard 8 trojki, ja? Znate kako, ipak su to bili sve šutevi preko ruke, to nisu bile čiste situacije, ali znate vi da smo mi putovali to mnogo duže. To su šutevi sa 9 metara. Pa da, mi smo mnogo dugo putovali, nismo imali kad da se odmorimo, nismo mogli da radimo trening 5 na 5. Znate vi da mi nemamo centar. Ja ovog malu Miku još nisam vidio. Ne znam kako tačno izgleda. Znači. Show program, brate. Da se dotaknemo Dubaija, pošto sad se vodi priča oko Tarana Armstronga, vidjet ćemo i to dok ovo izađe, situacija se menja i sat u sat, do juče je bio u Partizanu, danas već Spisak u postoji. Dubaju, spisak postoji. Dubai pad, posle Partizana gašenje. I posle mene potop. Pa to je ono što se znalo i meni je to najviše krivo, jer po meni, mislim, Dubaj ima neke dobre igrače. Sad Jurica Golemac nije neko koji je sarađivao s velikim imenima. Ipak taj kult Dubaja, koliko će da se održi, koliko tu postoji pritisak neki pobede i bilo čega, ja mislim da oni u prvoj sezoni maksimalno gde mogu da dođu, to je 9. 10. mesto. A vidi, znaš šta je veliki problem? Džanan Musa je povredio koleno i on će propustiti 3., 4. i 5. kolo. Ko je lider tima? Nisam neki njegov ljubitelj, ali da li lider tima tog jeste. U svakom slučaju. Ma da, drugo, Bertans je protiv Partizana odigrao utakmicu onako kako je u njegovu maniru, ništa drugačije što se ne očekuje od njega, ali je posle Monako je bio užas. Oni su tu imali jedan debakl veliki, ali pitanje, ne znam, nisam neki ljubitelj tih timova iz novije istorije koji su osnovani pre par godina. Coca-Cola Arena. Coca-Cola Arena, Pepsi Cola. Tutti frutti. Za koga navijaš? Za Jupi Koktu navijaš? CDVita. Ma ne znam, Dubaj igra protiv koga? Sad Fener, pa Barcelona i Olympiakos. Olympiakos, Fener, Barcelona, 3., 4., 5. kolo. Fener, Barcelona je duplo kolo. Ne, da. Pa 1-1. Fener u gostima i Dubaj u Coca-Cola Arena. U 1-1, oni imaju. Teško. Ma da. Ja iskreno mislim teško. Ma da. Koliko Klemen Prepelić i možda iznese to? A dobro, pitanje je, znaš, da vidimo kako će Fener da se nađe, da vidimo kako Barcelona igra promenljivo. Ima lider tima Will Clyburn. Ali pogledaj, partija Clyburna. Pa, Clyburn doživljava drugu mladost. To trenutno prvih par meseci dok prima pare. Iskoristite kvote u Vivat Betu. Clyburn, kada, ako ne sad, posle kad se ugasi. Promo kod 1 sve u Clyburna. Sve u Clyburna. Dok ide, kad ne ide. 1000 dinara na Clyburna i eto duplirate vaš novac. I dobijete još 1000 dinara free bet. 1000 dinara free bet. Kakve fore, kako se tebi činio Izaja Mike? Još jedan pulen koji čim ode od nas odmah. A nama nije valjao. A nama nije valjao, brate. To je to. Pa to je ono što smo pričali, da on će gde god ode iz Partizana
proigrati, mislim u tu, ne da ode Olimpijakos pa će proigrati, ali gde god ode realno da će proigrati, jer vidjelo se da zna da ume, samo prosto sam početak njegove sezone A bio je ga je uveo loš. Mnogo je problema u bilo. prvom kolu odmah, mislim da to baš nije imao sreće. To je čak i potrajalo duže nego što je trebalo, onda svi ti problemi ne može da se vrati u tim, uz raspored dupla kola, nemamo vreme za odmor, za trening i slično. Nije ga ni vidio trener, ovaj mali Aizea i kako se već zove, mnogo dobar momak, dobro i radi. Tako da šta znam, biće, on je po meni, ja da sam se pitao, ja bi njega zadržao. On je tu kao igrač da uđe sa klupe 5, 6, 10, 15 minuta, bio dobar. E sad, da li njegova plata nije bila mnogo veća i bilo šta, možda to nije bilo izvodljivo. Mislim da prosto Partizan nije hteo da ima taj luksuz da rizikuje s njim, da ga zadrži još jednu sezonu, a više je hteo da se da šansa Pokuševskom koji je realno zaslužio da dobije minut. Ali, na primjer, Pokuševski ne dobije minut. Ne u toj meri u kojoj bi trebalo da dobije. Polako, nemamo treninge. Ani. No, onaj mali Jabari Parker, on je teo 40 minuta da igra, znaš ti za to? Ne znaš? Meni došao neko trener, coach, ja hoću 40 pa minuta kako da igraš? Kako, ono si da igraš 40 minuta? Tako da ne znam, ali na primjer u ovoj situaciji je mogao Mike da igra 4, a Osvetkovski da igra samo 5. I onda da se bar tako odradi u početku. Ali pitanje da li bi njega postao neko da dovede. Znate vi koliko ti ljudi klubovi imaju para? I uopšte ne možemo da se merimo sa tim ljudima. Stvarno nije ured. Znaš kako, pitanje je, verovatno je taj centar, to jest te opcije na centru su izmakle. Baš slučajno. To se inače ne dešava nama. Pa nikad. To morate da pitate Zorana Savića. Da krenemo polako sa predikcijama, da završimo našu kratku analizu. Prvog dana, prvog kola, duplo kola. Makabi dočekuje Barcelonu. I ja mislim da je to čisto dvojka. Čisto dvojka. Fener Dubaj. Kec. Zvezda Žalgiris. Kec. 2. Ako ti tako kaže, Đole, dobro. Ja kao neko ko je bio optimista... A ti si navijački ostrašćen, brate, nema tu šta, brate. Ja sve mi to znamo, brate, nisi objektivan, ali dobro. Pazi, ja koji sam bio najoptimističniji za Zvezdu prošle godine, ja sam moram da kažem 2. Brate, onda samo nastavi, brate, slobodno. Olimpijakos Efes, to će biti interesantno. U dvorani mira i prijateljstva i sve osim toga. Nemir i haos će da... Nemir i haos. A Kec? Ja ne bi otpisao Efes. Pa dobro, nemoj, brate, niko ti ne brani. Reći mu Kec, ali... Bayern, Milan. Ma dvojka, bre. Dvojka, neće moći. Da senilni Italijan zna šta radi. Drugog dana, Panathinaikos čeka Asvel, tu nema. Priče, to je jasno. Kec. Erik Pope. Da, ipak je košarkaški mag. Virtus, Monako. A dvojka. Dvojka, ne veruješ u šefa stanice? Oni znaju da će oni pobjediti. Znaš ti? Oni znaju da će oni... Što najgore, oni znaju da će oni pobjediti. Valencija, Hapoel. To ću ja da kažem Kec. To je borba pri vrhu tabele. 2. Dobro, Đole. 2. Ti kažeš, ali ipak nezgodan teren novoj hali. Uvek. A da vidimo šta ćeš ti da kažeš. Paris, Baskonija. Kec. Kec. Vreme. Mora i Paris. Stein. Justin Robinson, Showtime. Bolje na muzike Žikine dinastije. Dubaj, Barcelona. Kec. 2. Dobre. Žalgiris, Milano. Kec. Fener, Bayern. Kec. Realno. Makabi, Olimpijakos. Dvojka. Zvezda, Real. Dvojka. Monako, Valencija. Kec. Ko kuća. Realno. Efes, Panathinaikos. Kec. Ne ume Ataman protiv Efes. Pa ne. Možda na guru. A možda na guru. Asvel, Virtus. Villarban. Ozbiljna košarkaška predstava. Plus 240 pojena.
Break, Zar je bitno koji će rezultat? Break Duška Jovanović A može, ajde, dvojka. i Paris Hapoel. Dvojka. Ostali smo dužni da Partizan, vidim da mi je on otišao na vrh iz nekog razloga. Pričali smo to je naša predikcija dvojka. Baskonia Partizan 2 i Real Partizan 1 po meni. Bez ikakvog problema. To je sigurica. Tu će Željko da pusti Miltona 35 minuta da se izdivlja. Da, Pa ako da 40 poena. Stanley momak radi, on ne znam dakle je došao, ne znam gde je pošao, ali dobar momak. Pričao sam par puta s njim na treningu. Ajmo još malo o Zvezdi. Da posvetimo još malo vremena. Stefan Miljenović, koliko on može da bude po tebi koristan za Zvezdu, jer pokazuje da hoće da može. A meni se on sviđa, mislim, ovo ja nisam puno gledao sam par utakmica, ali okej, nije loš, ima on prostora tu čak, deluje dosta iskusnije nego što on jeste zapravo i meni se to sviđa i on može da iskoristi ovu situaciju da napreduje. Ja sam nekako bio skeptik kad je on došao, jer kao šta će ti Stefan Miljenović koji ima, ne znam, on iz Mege došao. Da. Gde ima tipa 5-6 poena u proseku, gde nije imao neku specifičnu ulogu, sada je bio neki lider ekipe, pa da je on vodio ekipu i nosio kroz sezonu. Ali nije situaciju da ni kvalitet utakmica gde on može da napreduje i pokaže nešto što zna. Drugo, on sad stiče iskustvo, on sad gradi sebe kad imaš priliku da igraš protiv evroligaških igrača i da dobiješ sticajem okolnosti da moraš da igraš 15-20 minuta u Evroligi odjednom, tako da to znači. Eto, to je neka situacija, mislim čak i više nego što je Arijan Lakić igrao. Da, i on pruža to, isporučuje ti njegovih nekoliko pojena što je su. Zanima me još, Zvezda trenutno u spisku ima 17 igrača i ja ga i motiviram se kao 18. i 19. Pa dobro, malo. Sferopoulos je rekao da će doći još jedan igrač, to je 20 i mislim da je to limit. Što? Ne, limit za Euroligu, za administraciju. Koga očekuješ da bude šilbovan? Koga očekuješ da bude šilbovan? Pa ne znam, možda mali Lazar Stojkov. Ma dobro, on je ga možda slonjen ovako, ali od većih igrača. Od većih? Jer ako ja iz nekog ugla gledam, ako dođe Saša Obradović, recimo, on će sigurno da traži 2-3 igrača na ovo. Ne verujem da će biti zadovoljan. Pa ne znam koga bi on mogu, pa ja da ne vrati opet. On putuje, brate. Šta misliš ti? Pa ne znam, ja ne bih pitao ja na njegovu mjestu, ja se ne bi ni vratio. A dobro, znaš kako, on je znao najbolje u kojoj poziciji i da li ga neko hoće. Tako da pitanje koliko je on imao izbor. Sve koga će da Željko zvao Lundberg. Zamisli, brate, pisali mu mail, aj se. Pa Lundberg bi se vratio. Pa Lundberg bi se vratio. Piše knjige. Ne odgovaramo, možda su to Nike sponsor, ono moli Under Armour da nosi. Ali dobar je, brate, Ife. Tenerife, Lundberg, brate, jaka glava, sigurno. Mislim da će neko morati da leti iz ekipe. Ja nešto mislim da Plavšić neće da se zadrži, da će on put FNP-a ili tako nešto. Da će tu da se traži još jedan centar. Što tu pre 3 dana je bila priča Plavšić, Evroliga centar. Nije bila priča Saša Obradović. Pa da. A daj da vidimo da se desi prvo. A možda i oželej. Najjak. Nema toga ništa, ipak skupo plaćen igrač, tek tako ne bi on pristao na to. Ne znam. Nisam siguran, ali sigurno će roster da pretrpi neke promene. Kenan sigurno neće da, kao što nije teo da ode, ni sad neće da ga ne sigurno da raskine, da čeka povređen godinu dana bez ičega. Da. Tako da vidjet ćemo. Sigurno da je situacija teška, ali za Zvezdu možda bolje što se ovo desilo sad. Bolje nego posle. Da su krenuli sa 2-2 i da se to desilo u nekom decembru mesecu, bilo bi problem. Ma kako ne, mislim sad je situacija, Partizan je prošli put se vratio. Da, znači i na kraju su bili problemi te neke povrede, problemi neki određeni su doveli do toga da Partizan ne uđe u play-in. Zvezda ako bi uspela da se domogne 10. mesta, to bi za njih bila velika stvar. Koliko god da neko gleda sad budžete neke igrače,
To u ovoj situaciji Nije realno. mislim da nije realno. Ja mislim da je i za Partizan uspeh da bude u 10. Pa i prošle godine bi bio uspeh da je bio u 10. Pazi, ti od 20 ekipa imaš utakmičenje, imaš ogromne budžete, imaš, ima budžet 20-28 miliona, ali ima i taj kapat. Nebitno je sad da pričamo u neke 25, nebitno je Ma da, razumem te. Ali... poenta je da... Manje su to budžeti nego što ima Hapoel, nego što... Pa da, kako nije, oni su predstavili drugačije. I Hapoel je rekao da ima, ne znam, 23-4 miliona. Za igrače sam. Možda za igrače. Pariz ima, ne znam, 28,8. Mislim, oni imaju zbog poreza vjerojatno dosta veće, ali razumeš, i oni imaju ogromno ulaganje u tim. U obzir da kod nas je porez ono mali. Baš mali. I to je Ja sam nešto gledao da na Panteru platu Barcelona plaća skoro još jednu platu. Kad se sad da, on na primjer, to je oko između 40 i 50%, jer je tamo je, sad ću da ti kažem da je Mirotić imao tipa oko 8 miliona. Sa sve poreze, 7,5-8 miliona, tako je nešto bilo i njih je taj ugovor novo koštio, oni su njega morali da teraju. Pasti. To je to. Dobro, u suštini to je to, da ne dužimo puno mi priču dok ne vidimo još malo šta će se dešavati, dok ne vidimo još nešto na parketu od ove ekipe. Suviše je mali uzorak da bi mi sad pričali nešto više o igri i o nekim pečatima igrača i o njihovim nastupima. Ipak pričali smo, Zvezdi menja se i trener, verovatno vidjet ćemo, to može bude skroz drugačija priča, opet šok terapija, bilo koji trener kad dođe obično te ekipe odlično izgledaju, da. Tako da u suštini to je to za drugu epizodu. Mogu ja sad? Ono kao kad da odjavim maš. Znači kamera u mene. Hvala na pažnji, prijatno. Klupkast kad košarka priča.